Marko, lepe vesti iz Vlasotinca, tamo je uvek bilo teško, znam kako je bilo, pratio sam mnoge utakmice, čujem da je bila kiša, poveli smo rano i stavili tačku na kraju. Tako je, teška utakmica, tradicionalno za nas. Otvorili smo utakmicu golom, što je jako važno za tu neku energiju. Izvanredno je prošao po strani Nemanja Mačić i dali smo gol iz povratne lopte. Kasnije prvo poluvreme bilo jako teško, domaćin je isto imao neke prilike, imali smo i mi. Na sreću po nas sačuvali smo taj rezultat 1-0 na poluvremenu kada je krenula jaka kiša i već u drugom poluvremenu teren je bio nemoguć za igru, puno je bilo vode na terenu, tako da u drugom poluvremenu je bila velika borba, više nego neki dobar fudbal. Sačekali smo tu šansu našu na kraju utakmice i dali drugi gol i tako priveli utakmicu kraju. Kako je pao prvi gol? Prvi gol je pao posle povratne lopte Nemanje Mančića. Đurović je dao gol. Imali smo u prvom poluvremenu puno prostora iza njihovih leđa. Možda smo mogli da to i malo bolje i više iskoristimo. Međutim, ostalo je 1-0 na poluvremenu. I ispostavilo se da nam je taj gol novo značio, jer je teren u drugom poluvremenu, opet moram da kažem, bio nemoguć za igru. Na kraju Janković. Na kraju Janković, tako je. Tako i opet i asistencija Nemanje Mančića kod gola. Atmosfera za vreme utakmice, da li je bilo problema? Nije, u suštini atmosfera je bila fenomenalna, igrači i svi mi u klubu smo verovali u pobedu, nastavili smo niz, što je jako važno, prvi smo na tabeli i idemo ka nekom našem zacrtanom cilju sa početka sezone. Tebi hvala, ja sam pokušavao Lazu da čujem, on je u slučionici, hvala ti mnogo, sve čestitke igračima i idemo dalje. Hvala i vama, puno pozdrava iz Vlasotinca. Bravo Marko, bravo.